baš pred novu godinu zove me Kriki iz Mortal Kombata i kaže, pala mi neka ideja na pamet, šta misliš o tome? I kreće da je svira na akustari i kreće da peva. Kaže mu, čoveče, ti si totalni ludak ako ne budeš ovo izbacio. Kaže on, ali da, ali imamo 10 dana, da li možemo mi to završimo? Ja kažem, samo da završim neki posliće i možemo, što se mene tiče, jedan dan snimimo, drugi dan miksujemo. Kaže, ali da, ali moramo da radimo i spot, ovo ono. I ništa, tako je bilo. Bukvalno jedan dan su uradili probu, drugi dan su ušli u studio, treći dan smo imali već sve snimljeno. Ja sam mogao već da krenem da miksujem, izmiksuo sam pesmu, u studiju su snimili čak i spot. I bukvalno za 10 dana, do nedelju dana je bila pesma gotova od ideje do realizacije.